Bio ti odličan. Pa naravno. Ti baš znaš kako se zavodi žena. A neka onaj moj. 10 godina ko pustinja. Ćao, ljubavi, stigao sam. Evo ga. Ko? On. To je muž. Da. Ramić. On je. Šta da radimo? Izlazi, izlazi. Šta da radimo? Izlazi, ubiće nas, izlazi. Šta je ovo? Nije to što mi se želiti da ti objasniš. Ma evo idemo do ove moje male, ma da neće moć nedelju dana da ovo da. Ah ja, o jebos! Ajde u bod, nije u redu, u bod! Ajde, ajde, ajde! Joj, sam kupio auto, jebo me, gos, Sigurni u nesigurno vremenu. Pa naravno.